bismo upravo danas došli da bismo čuli na terenu iskustva nevladinih organizacija, šta se dešava kada one pokušavaju da konkurišu za novac iz ove linije 481, znači da li oni mogu da računaju na stabilnu podršku finansijsku za neke projekte za koje su utvrdili da i građani u Pirotu imaju potrebu ili ne mogu i kako to uopšte izgleda kontrola trošenja tog novca i da li oni smatraju da su sve organizacije koje konkurišu za ova sredstva ravnopravne ili nisu ravnopravne. Znači to je glavna stvar koju smo mi želeli ovde da postignemo. Na osnovu toga ići ćemo još dve opštine u Kraljevo i u Sombor i na osnovu toga i na osnovu naših prethodnih iskustava i analiza koje je uradio Centar za razvoj neprofitnog sektora, napravit ćemo nove predloge i preporuke sa nadom da će one ovog puta biti uslušene. A odakle ta nada? Od toga što bar izgleda deklarativno da centar, da civilno društvo postaje opet bitno, da tako kažem, iz prostog razloga što država je najavila da se povlači velikim delom iz nekih uloga koje je do sada imala i koje bi prirodno pripadale civilnom društvu. A sad vidjet ćemo da će se to zaista desiti.